Pušaj sad ovu. Ajde, reci iskreno ljudima. Kad je tražio spisku? Koliko isko spreći od jednog? Od jednog 40? Jednom 40, od 20, pomada, jednom raštivaju. Odavde smo svi. Posluši, Najjači mesec. Nema da BH i šaka budeš. Najjači mesec. Ostaviš minut tenis. A neću govoriti. On je Vakufu, ali ni palete, ni ograde, ni bikovi naše Stipi ne mogu ništa. Nek se nam živi, zdravi, veseo, dobro nam došao u ime Mitra i iako je mogućnosti samo vlasnici, jel tako Ivo i Stipe? Samo molim vas, vlasnici ostali kako bi mogli lijepo pozdraviti, poželjeti dobrodošlicu. Pravila sva znate, nećemo puno kod toga, tako su rekli glavni organizatori. Hvala. Nek vam Bog da dobro, sreću. Živjeli. Evo ovako ljudi, ja vas sve pozdravljam. Pozdravljam vas sve i da vam zahvalim što ste se nazvali na ovu koridu kod mene iz Stipe. Ovo je naša prva korida i želio bi, većinom svi znate kako to ide. Da prođe sve u redu, da prođe ruka ruci, ljudi nemojte se zavaljati oko volova. I da pravila se zna, ako ovo vola hoće da se vrati, pusti ga nek se vrati, nemojte uličati. Ovo kad se pobode od makse od vola 10 metara, javi se volu slobodno, ali nemojmo biti na repu. To nije sportski za mene i to ne treba raditi. I tako. Stipe je sudija. Stipa će reći par reči o tomu i nemamo ja šta dalje. Pozdravljam vas sviju koji ste učesnici, a posebno gazde. Želim vam, molim vas da vas ne molim, jer smo ga dotrali da bode. Nemojmo zavlačiti. Hoćeš ga natrati kad pojde bježati. Ne mere tada. Okrenite se, Bog vam dao, šta vam Bog dao i vama imen. Ajmo dalje. Tanje bikova. Pobjednik je pola para, ovo da prevođu to je. Koliki je meni prevoz? To je tako ide svaki. Ej, u mene je skuplji prevoz nek nagrada Bog. Što se tiče šablona, svi da znate, pravilo koride je danas ovdje 10 mm. Znači imaju 3 borbe, ljudi se dogovorili koji godu na 8 mm, sve u redu. Znači da mi neko dođe da kaže ja ću na 8, znači ako drugi ne pristaje, pravilo je 10 mm, to nek svi znate, a 3 borbe imaju dogovorene, to je Ante Josipović i Velić, Mostić i Karamatić i Damir i Rakićani, to je to, znači da ne bi stvarali probleme posle oko šablona. Sikire ne trebate ga slobodno nagoniti na šablon. Sikira, piramida ne treba ga nagoniti nikako na šablon, nećemo ga vratiti odmah. Tako je. Sretno svima. I odmah nam jedan vizije borbe. I ja od kuće.